U susret našem zaštitniku Svetom Eduji, poklon svim našim sugrađanima, koncert ovdje u Hrvatskom domu. Dugo nam niste bili u Splitu, ali evo vas napokon ponovo ovdje, međutim po prvi put u Hrvatskom domu, pa da čujem prvo vaše dojmove, kako vam se večeras svidjelo. Divan prostor, divno veče i ja bih rekao u stvari za ovaj format recital, violina i klavir, kamerna muzika, ovo je idealno mjesto, zato što nije preveliko, ima idealnu formu za akustiku i veoma je sve intimno. Znači, intimno je i to je upravo taj neki doživljaj koji i mi u ostalom tražimo na sceni, a verujem i publika. Tako da je veoma neposredno bilo večeras svirati ovdje. Zaista imate divnu salu. Koje sve glazbu ste nam odabrali za večeras? U čemu smo sve to mogli uživati? Pa tu su bila dela, neka dela koja zaista svi poznaju i neka koja su možda manje svirana, manje poznata i neka koja je evo bila premijera večeras ovde. Počeli smo sa sonatinom Dvoržaka, koja je inspirisana američkim kontinentom i uopšte tim nekim melosom Amerike kao kontinenta afroamerikanaca, nativnih Amerikanaca, tako da je veoma interesantna sonata, sonatina koju je napisao kao svoje 100. Delo, odnosno opus 100. Onda Beethovenova sonata broj 7 u C molu, veoma dramatična poznata sonata. U drugom delu sam počeo sa karnevalom u Veneciji Nikola Paganinija kao jedno delo da malo razblaži taj prvi deo koji je veoma ozbiljan. I onda smo prešli na delo Arvo Perta, inače kompozitora iz Estonije, jednog mističnog minimalistu, doslovno to je stil koji on lansirao. I to je bilo delo Ogledalo u ogledalu, Spiegel im Spiegel, veoma, veoma neobično meditativno delo. I na kraju Carmen Fantazija Pabla de Sarasatea, a onda smo za bis svirali prvo delo Coyote, koji inače je napisao jedan Navajo indijanac, moj prijatelj, koji sam u stvari premijerno izveo u Americi, upravo na rezervatu Navajo indijanaca, i na kraju Schindlerova lista, tema iz filma, koju je pisao John Williams i posvetio Itzaku Perlmanu. Eto, to je bio program večeras. Niste bili ovdje sami, imali ste kolegicu u pratnji na klaviru. Da, Hilda Švan, inače moja koleginica iz Novog Sada, sa kojom sviram eto već nekoliko godina i zaista divna, tako da bez nje to ne bi bilo moguće. Obišli ste sve najveće svjetske dvorane, živjeli ste vani, međutim odlučili ste se vratiti kući. Sada ste opet u Novome Sadu, radite kao profesor, otkud ta odluka? Pa to je, naravno, kao i uvek kad su tako velike neke tektonske promene, onda to nije jedan razlog. To je puno toga i ta distanca za vreme COVID-a, gde smo shvatili zaista da želimo biti bliže našoj familiji, da ipak naš klinac koji se rodio za vreme COVID-a, 25.4. te 2020. gde je to mesto gde bi on odrasta u stvari, da li i dalje daleko od svog deke, bake, znači, ili ipak familija mora da postoji, da je to ipak nešto najvažnije. Tako da to je sigurno bio jedan element. Drugi je generalno razmišljanje o povratku u Evropi i to je počelo pre COVID, ako ništa drugo. Cela ta 2020. u stvari odložila povratak. Ali sam već nekoliko godina pre toga razmišljao o povratku u Evropi i imali smo neke opcije, Italija je bila jedna od njih, naravno i Srbija, i onda kako su se stvari primicale, prosto kako to biva, univerzum je počeo da se pomera i onda su mnogi izbori postali jasni, iskristalisali su se.
I odlučili smo se za Novi Sad, iako ja nisam iz Novog Sada, ja sam iz Beograda, ali to je jedan grad koji je prvo veoma blizu Beogradu, drugo zaista jedno mesto onako intimno za život, lakše, ja malo i težim upravo tome zbog jednostavno intenzivnog načina života i onda mi prija da kad se vratim kući da to nije u nekom haosu. Bio sam u haosu, 10 godina sam živao recimo u Njujorku, tako da tu sam dobio taj fiks. Beograd je zaista onako sad i uzbudljiv za život, ali i naporan u nekom smislu. Tako da, kažem, bilo je tu mnogo, mnogo razloga i u ostalom i naši studenti, ne samo u Srbiji, studenti violine, nego uopšte u regionu, prosto želim da se posvetim više njima. I tako da su mi to neke glavne bile okosnice i glavna misija u stvari. Osim večerašnjeg koncerta, imate i ovdje u Splitu radionice. Kako će te radionice izgledati? Pa eto, ne znam. Još nisam video nikoga, tako da ne mogu da kažem kako će to da izgleda, ali sudeći po dosadašnjim iskustvima, mislim da će biti lepo. Biće lepo, zabavno i uvek cenim bilo koga ko je odlučio da krene ovim stopama, da se usmeri u umetnosti, muziku i mislim da njih treba čuvati zaista kao kap vode na dlanu, zato što na kraju krajeva preuzimaju na sebe prenošenje jedne istorije, kulture, nečeg plemenitog i lepog, a sve to u svrsi da čine ovaj svet boljim. I to je danas, a bez nekog obećanja, ni uspeha, niti garantovane, čak ni finansijske neke, nekog povratka, da tako kažem, finansijsko. Znači, sve je to zaista želja, strast i jedan poseban senzibilitet koji je potreban da bi neko bio, recimo, violinista. Tako da, u mom svetu, zaista, u mom ličnom svetu, takvi zaslužuju maksimalan respekt i maksimalno posvećivanje. Tako da, jedva čekam da ih čujem sutra i ako mogu da im pomognem. Posao glazbenika je izuzetno težak i fizički i psihički i kuća je putujuća, nikad niste na jednome mjestu. Što poručiti onda mladim ljudima, možda sutra i vašem sinu koji želi uzeti violinu u ruku? Kojim pravcem ići, kako gledati i o čemu voditi računa kad se upusti u tu avanturu? Pa prvo bih mu savjetovao da ne bude uopšte violinista. Nego da nađe pravi posao. Nešto kaže moja žena, ma nije bitno čime se bavi sve dok je doktor ili advokat. Stvarno mi nije bitno. Ne, stvarno, muzika bira vas. Violina bira vas, to ne možete izabrati. Pogotovo zato što se kreće veoma rano i onda prosto urastete u to. Ali meni, nama je glavni cilj da on zaista da raste zdravo, da bude veseo što više. I da mu bude lepo sa drugim ljudima i da drugim ljudima bude lepo sa njim. A šta će da radi u životu? Hvala, toliko se svet menja i promenio, čak i u poslednjih 3 godine, 5 godina,
a kamoli 10-15 godina, da je nemoguće predvideti šta će biti to što će mu možda zaokupiti pažnju za 10 ili 15 godina, čime će hteti da se bavi, ali mi smo tu da bude nekako prigrljen muzikom dok odraste i dok pravi taj izbor eventualno kasnije. Splitska publika večeras je još jednom potvrdila koliko cijeni vaš glazbeni talent, koliko cijeni to što vi radite. Je li vam bilo ugodno? Je li se vidimo uskoro opet? Iskreno se nadam da se vidimo zaista uskoro, a bilo mi je apsolutno ugodno. Uvek ovde u Splitu postoji jedna posebna emocija, to nije samo zato što je Split divan grad i što je tu more i što je uvek onako lepo, nego zaista Splićani imaju jedan fenomenalan temperament i veoma su srdačni i to se osjeća odmah, zaista odmah, tako da za nas umetnike ne možemo zamisliti bolju publiku u stvari.